Jovan Jovanović Zmaj. Mač. Ja sam malo mač, što maukom plače, ne zna samo šta će. Stojim, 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 a nešto se bojim, da ne skoči otkud kakav veliki miš. Mogao bi me tući, za brkove vući, aratus ga bilo, to mi nije bilo. Al da otkud vidim, al da otkud vidim, mišićička mala, ko mi mila šala. S njim bi se moja šapa, apa, rapa, zdrapa, rado poigrala.